Lorda! Lorda, probudi se više! Nataniele! Št, budi tiha. Probudit će Šarcu. Okej. Pa, vrijeme je da idemo na jedno specijalno mjesto. Šta je toliko specijalno da me budiš u 3 ujutro? Ni sunce još nije izašlo. Znam, ali ovo je jako bitno, vjerujem i svidjet će ti se. Ali šta je to? Dosta sa zapitkivanjem. Okej, dosta je. Hajmo sad. Okej. Vozit ćemo se tvojim kolima. Okej. Odključaj vrata. Oduzmem ključeve. Ajde, kreći. Ko će da vozi? Pa ja ću voziti. Zašto ne ja? Mislim, ovo su moja kola. Samo se ti opusti i uživaj u vožnji. Pa, okej. U kolima. Moram da pozovem hitnu pomoć. Ne, nemoj, ja ću je pogledati. Ali moram da pozovem hitnu pomoć, šta ti znaš o tome? Samo nemoj nikog da zoveš. Malena, da me čuješ? Moj Bože, znala sam da je trebalo ja da vozim. Moramo da pozovemo hitnu pomoć. Nije dobro, vidiš da je udarena u glavu kolima. Moramo nešto da smislimo. Ali, samo ne radi ništa i nemoj nikog da zoveš, važi. Razumem da paničiš zato što si upravo udario devojčicu, ali ako želiš da pomogneš, moramo samo ćuti. Dobro, izvinim. Ovo je deo plana, važi. Rekao sam ti da ćemo vidjeti nešto specijalno večeras. Da? Da, ali šta to? Pa, mislio sam da, pošto znaš da ja nikad nemam para za taksi i da nemam para za hotelsku sobu i da zato moram da budem sa tobom u tvom stanu. Da. Pa sad sam smislio način kako da zaradim malo novca. Šta? Pa, namjerno sam slupao devojčicu kako bi dobili malo novca, zato što ćemo tražiti novac od njenih roditelja. Da li si ti potpuno pošizio? Tražit ćeš roditeljima da plate svoju ćerku da bi je dobili nazad? Da! I onda ćemo taj opet slupamo neku djevojčicu i opet i opet i... Au! Zašto si to uradila? Da li si ti normalan? Udaraš djevojčice na putu i zato što želiš da skupiš novac? To prosto nije normalno. Odmah ću pozvati hitnu pomoć. Ne, Lorda, stani. Volim te, u redu. Želim samo najbolje. Okej, ali samo ovaj put. Obećaj da se više neće ponoviti. Obećavam da je ovo posljednje dete koje ćemo slupati. U redu. Hajde, pomozi mi da je unesem u kola. U redu. Stavit ću je na sedište. Da li si poludela? Stavit ćeš krvavo dete na sedište. Moramo je staviti u gepek. U gepek? Hajde, požurilo će iskakvariti. U redu. Kući.
postoji samo jedan maleckiji problem. Šta to? Oteli smo dete tako što smo ga slupali i zato što sada krvari, a mi čak i ne znamo ko su njeni roditelji. A, da, to će biti mali problemčić. Natanijele, ako ne smisliš šta ćemo da radimo sa njom do kraja ovog dana, obećam da ću je odvesti u hitnu pomoć. Oh, u redu, kada se probudi, on navešćemo je da kaže ko su je roditelji i gde živi i koji je broj telefona. Stvarno misliš da će dete koje je nokautirano kolima moći da se probudi i da priča sve te stvari? Pa nemam pojma, nikad ranije nisam ovo radio. U redu, možemo mi to. Gepek je skroz krvav. Ajde, unesi je. Ovo je pogrešno. Ajde, moram da stavim na neko tajno mesto da je šarica ne bi videla. Stvarno misliš da u ovoj kući ima nekih tajnih mesta na koji može da sakrivaš krvavu decu? Sakrit ću je u kupatilu. Zašto radim ovo?